Dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je bivši radnik Kolubare, gospodin Bojan Radovanović. Ovo mu je drugi put da je ovde. Pomoz Bog, Bojan. Bog vam pomogu. I tebi, deki, i celom srpskom narodu, što se kaže. Bojane, rekao sam odmah da ste ovo drugi put, vi ste prvi put bili i to bilo je zapaženo, mislim preko 20.000 ljudi je vidjelo. Vi ste pričali o korupciji u basenu, rudarskom basenu Kolubara i uopšte o Lazarecu. Sad pričat ćemo i o tome i o novim saznanjima koje imate i svemu ostalom vezano sa dešavanjem u Lazarecu, nego mene pre toga zanima i jedna druga stvar. Kakve su bile reakcije, zato što ste vi u vašem kraju, posle prve te emisije, vi ste običan čovek, radnik. Ljudi, zašto vas pitam, najčešće izbjegavaju da dođu u emisije, se boje. I da li se kajete što ste... Ne, nipošto se ne kajem. Pa ne, ja sam čovek koji smatra da neke stvari treba javno reći, koje su od javnog značaja i da to treba da izađe na površinu. Ali bilo je zanimljivih stvari, ne znam, od... Ljudi koji su mi prilazili da pitaju pa kako si to, pa kako ovo, pa ono, mislim, nejednostavno, baš zato što sam običan čovek, što nisam ni političar, ni ne znam, eto, ono, jednostavno prenosim razmišljanja prosečnog čoveka u Srbiji, znači Srbina, prosečnog Srbina. Ne, da li su vas rekli šta ti je to trebalo, što je, da li si u tom... Bilo je i toga, bilo je i toga. Bilo je čak i oni koji su, ne znam, ja... kasnije prilazili, koji su imali neki problem, pa su mi dojavljivali, ali da slučajno nas to nikako, normalno, ja nikada mi ni pomenuo imena ljudi koji ne žele da budu, da ih eksponiram nešto javno i to. E, hvala im za sve i pozivam sve da mi i dalje govore sve što se dešava u Kolubari, ja ću to ovde rado izneti uvek. Međutim, bilo je, čitao sam komentare neke, imalo je nekih, ja mislim da su to botovi stranački. Pazite, sad na YouTube, tom vašem kanalu, čovjek pod pseudonimom, ne znam, Alan Ford, mislim. I sad on kritikuje, pa znaš ovo, ono, pa dobro čoveče, ja nikog ne mogu da smatram ozbiljno ko ne stoji iza svog imena i prezimena i reči koje je tu. Znači, mislim, ako hoćeš nešto javno da kažeš i dođeš ovako kao ja, pretpostavljam da bi ti svakoga ugostio ovde, kogod bi došao da nešto ima važno da kaže što smatra da je. A drugo, ljudi su mi neki bliski meni, prijatelji, kaže, pa što nisi rekao ovo, što nisi rekao ono? Pa prvo, ne mogu ni svega da se setim, a drugo, ne može u sat vremena sve ni da stane, šta bi... sve je trebalo da se kaže. A je li ima nešto što ste trebali prošlu emisiju da kažete, a što se kajete što niste rekli? Pa iskreno, ja ono što sam želeo da kažem, ja sam to iznao. Ima normalno stvari koje sam trebao još da izgovorim, ali eto, možda to nije ni bila tada tema ili... A na primjer, jer postoji nešto konkretno da vam je... Pa nema nešto što bih, jer, eto, tada sam to, sad imam neka nova saznanja, ljudi su mi dolazili iz Kolubare, koji su govorili, ne znam, imam jednog čoveka koji je bio član SNS-a, i on je za ove izbore zadnje sada, trebao bi imati zadatak da sakupi što više tih nekih, kako oni to zovu, sigurnih glasova, da dovede sve iz kuće i svih kuće, koga se god poznaje, znaš. Jel vam je rekao koji je to broj otprilike, koliko je trebao glasova da... Pa on kaže da je nabavio 100 ljudi, možda je pretarao, pretpostavljam da je to, a neke 50, pa... 50 ljudi je kao jedan čovjek uspio da skupi kao... Pa dobro, to... Znate kako, to u nekom neformalnom razgovoru, nisam ja, ne znam, znate, ja kontaktiram sa dosta ljudi, znate, ali nisam sa svakim baš toliko blizak, sa nekad, on ko kaže 100, to znači ono to se kaže kao, eto, to je kao milion, kad bi rekao, na to. E sad, moguće da je mnogo više, jer zavisi koliko čovek je sposoban u smislu da poznaje, koliko poznaje ljudi, koliko poznaje starijih ljudi, tih baba, deda, samih koje može da iskoristi za tako neke stvari. I šta mu se desi? Pa da, oni su rekli, obećali su mu, dobit ćeš posao u Kolubari i dali su mu posao i kad su prošli izbori, prošlo 4-5 meseci, oni mu daju otkaz, nisu mu produžili ugovor jednostavno.
A što su mu rekli, zašto mu nisu dali? Ne, nema objašnjenja, nema obrazloženja. Iako je toliko bio uspešan, da, da nije imao garanciju zbog tih 50. Pa nema, znate, nakupilo se tu i valjda i tih članova. Ljudi misle da ako slučajno je u SNS da je obezbeđen, da će sve to da sredi, da može svakoga da, ne znam, nija... Ne znam, da to uopšte nije tačno, da bi trebali svi da slučanimo kao nekad u SPS, da slučanimo svi u SPS, a to bi trebalo svi u SNS da slučanimo. Znači, to je vam pameti. A s druge strane, jedan drugi čovjek mi je rekao da u Crljenima, gde je termoelektrana tu, i sad predsjednik mesne zajednice Crljeni, inače stanački isto čovjek, SNS, rekao im je na jednom sastanku njihovom, kaže, isključite mobilne telefone, nemoj neko slučajno da snima nešto, to je bio uslov, i onda je rekao, zaposlit ćemo vas u termoelektrani, ali da znate kako smo vas zaposlili, tako isto možemo da damo i otkaz. Znači, eto, to je jedan vid ucene, znači, nema tu, ucena čista. Znači, to tako funkcioniše i sa zaposlenima, i sa onima koji... I samo za one koji, eto, ima neke komentara koji su pisali isto ispod videosnimka, isto prošli put, kad kažu velika plata u klubari, jeste, kada se gleda ovako. Međutim, taj posao, ja mogu da se kladim, da sad odvedem nekoga. Lako je sedeti u toplom nekom mestu i reći, a je, sad velika je plata tamo, znate, nije isti kancelarijski posao. Vi vidite sada, recimo sad na minus 10, da izađete po ovom vremenu noću, 2-3 sata i da pešačite 2 km da bi došli na intervenciju, to je tako na kopu, stalno, svakodnevno, i da dođete na intervenciju, da morate da legnete na zemlju da bi zamenuli neku rolnu ili nešto, pa se onda vratite i vama ne treba više nikakav posao, 8 sati. Vi ste, to je 2 sata biti na ovoj temperaturi napolju, a bilo je i gorih, znači bilo je kad je minus 20, ja sećam za pretprošli Božića, mislim, 2017. ili dobro sad je 21. znači tamo mislim 2017. ili 18. ne mogu se setiti tačno, bilo je minus 20. I ispala neka havarija je bila. Mi smo bili, pazite, to je brisan prostor. Nema tu, pričam za kopa, ovom gde sam ja radio, tu je prerada, ali isto je slično je nekako, uslovi rada su u stvari takvi. Mi smo se pozrađavali, bilo nas je malo, a morali smo, završimo to. Tako da, ja bih volio da odvedem te što kažu da je velika plata u klubari. Znači, samo da ih odvedem da vide jedan radni dan tamo. Jednu intervenciju. Ne treba to da bude 8 sati. Ali neka je 2 sata u takvim uslovima, znači, to je... Ajde, pošto je sad to aktuelno, nemili slučaj oko ovog... da ne spominjem ime glumačke škole, glumce i mladih glumica. A da li ima na taj način i, ajde, ucenjivanje ženskog sveta kad je u pitanju? I kako to izgleda? Na koji način? Jer o tome se sad, evo, počelo da priča, a ja mislim da ipak u javnim preduzećima to zna da bude još gore. Znate šta, ja tih priča imam milion. A ispričajte, zašto? Ne morate imene i prezimene. Ne, pa... Ali ispričajte konkretno nešto što znate. Ajde, neko... Zašto bi se čutilo o tome? Pa ne čuti se, ali ja nisam lično upućen u tako nešto. Zato što nemam sestru. A dobro, uopšte ne pričajte. Ženu mi niko nije, recimo, dok sam pokojna žena, dok je radila, nisam imao takav ovaj slučaj, ali sam čuo od drugih ljudi koji su pričali da je se svašta tu radilo, da je, pazite, uglavnom to ljudi ne volim da pričaju o tome. Znate, ako vam neko kaže, znate šta, pa ljudi su, kaže, poturali svoje ćerke, razumeš, da bi došli do posla i kao u fazonu, šta sad, daj, kao, nije važno. Tako se priča, svoje ćerke? Pa, da. To su sad neke priče koje ja ne mogu sad, niti se ja sad sećam ko mi je to rekao. Znači, jednostavno, to su neke priče kada kruže među radnicima, da svašta se tu radi. E sad, ja kažem, ja nemam ta saznanja, nije me to nešto, ne mogu da kažem, ni zanimalo, ali, znate, kad čujete neku tako groznu stvar, prosto ne znate da poverujete da li je to stvarno, da li je to normalno, da li je to dotle stiglo, da li je to... A je li ima ono... Napreme da se vidite da je neka žena zapošljena za neki posao, da ne moguće da radi taj posao, da je toga bilo.
da se primičivali, ne znam, da su je zaposleni na mesto, eto, terenskog radnika, znate da je, nikada je niste videli. Ma da, dobro, ima žena koje su se vodili sa rešenjima, ne znam, nija, u proizvodnji, mislim, gde su uslovi katastrofa, ili bravar žena, mislim, ajde da se nalažu, pusti me, ženska prava, prava, u redu ženska prava, ali jednostavno žena je žena, muškarac je muškarac, čovek je čovek. A, mislim, ne, ja ne pravim razliku između nekih, ne znam ja, ali jednostavno fizičke mogućnosti žene i čoveka i trpeljivost koju može da izdrži čovek u jednom tom, ne znam, kažu da recimo porođaj je, ne znam, nešto što čovek ne mogao da izdrži, muškarac. Ali, ovaj, što se tiče nekih stvari ovako, nekih grubih fizičkih poslova, mislim, žene jednostavno nije za to. Pa čak i kad bi bila sposobna za to, kakva bi to žena, bi, mislim, ono, mislim, šta je. Kao oni builderi, bodybuilderke, ne mislim, kako bi to... Drugim rečima... A ima, da, rešenja što se tiče toga da žena vuče rešenje, ne znam, ja, da sedi u kancelariji, a vuče rešenje, ne znam, VKV bravara ili, ne znam, neko tako rešenje, to da, ima, sigurno. Toga ima, jer to se vidi, znate kako, čovjek hodi u penziju, a niko na njegovom mestu u radionicu ne dođe. I onda imate manjak ljudi, tamo gde se radi, tamo gde se ne radi, imate viška ljudi. Znači, drugim rečima, ove i kad zapošljavaju te preko SNS-a, oni u stvari ih ne zapošljavaju da rade posao, nego da... Ma da, to je... Koje su najčešće... To je uopšte poznato, mislim. Ajde, koje najčešće mesta vole ti botovi ili ti stranački uhljebi bolje? Samo kancelarija neka, tako, ne znam, tipa... ne znam, arhiva, ne znam, neka sekretarica, nešto, samo nešto da je toplo, lepo, min. Dobro, to je okej, meni žena, ajde, i treba, ako će već da radi, ako će da radi u javnom sektoru, neka radi, nije problem. Ne. Problem u tome što, recimo, su ljudi dobijali na kopu otkaze za litar nafte, a bukvalno, ovaj, koji su maznuli iz nekog buldožera koji radi tu, možda mu je nestalo benzina, nije mu dode kući ili nebitno šta, ali nije za otkaz. A na njegovo mesto je došao neki, pa znate šta je, pa nije samo to, samo što se samo ubacuju žene. Pa strašnije kad vam dođe čovjek koji nikada nije radio, ima 42, 3, 4 godine ili 40 godina, nikad nije radio u javnom sektoru, pojavi se kao šef nečega, voznog parka, magacina, nečega, razumete? Znači, dođe jednostavno na ono kao neku fotelju koji nikada tu nije bio. A pazite, te otkaze koji su ljudi podobijali, ti neki koji su radili, eto, ne kažem da je tu u redu, krađa u redu, treba se kazni, ali ne tako, čoveče. Znači, daješ otkaz ljudima koji to... To je jedan čovek koji je na tom položu, njega je Grčić Milorad postavio dok je bio direktor, neki Milojević iz Šapca, on je glavni za tu bezbednost, kako se kaže, koga radnici onako od milje zovu glavoseča, pošto je on toliko porodica lep usrećio ovaj, u Kolubari sa tim njegovim načinom rada i mislim, partijskim. On se pita sve. Znači, tu nije sad, tu je neka komisija kada se odlučuje, koliko sam ja razumeo, pošto imam neka saznanja, isto su ljudi govorili kada je se radilo u mom slučaju, da je tu možda 3-4 čoveka ili 5 u komisiji, ali da njihove reči, znači on kako kaže, otkaz, otkaz, ovako, seci ovde, bate, ovo, tako, taj Milojević postupa, to je bivši pripadnik MUP-a iz Šapca. Pazite, iz Šapca on je došao da radi u Kolubari. I za one isto ljude koji kažu da, zašto kaže samo Vila Zarepčanin da radite, ima i drugih, pa dobro, ko će da radi tamo gde se mi najviše gušimo? Ja sam odrastao pored dimnjaka, rođen sam tu, u mestu gde je ovaj, toplana. Imamo elektranu na 4 km isto od toplane. Kad se taj sav dim sastavi, pa to isto i do Lazarevca, isto to zagađenje ovaj, ide i sve živo. I sad, ne možete sad reći, je sad treba ljudi dolođu, ne znam nija odakle, kao ljudi iz Obrenovca što rade u termoelektrani i oni trebaju da rade tu, jer se bukvalno imaš zagađenje non stop. I kad nije zagađenje bilo ovde, ovaj, kako smo proglašali Beograd najzagađenijim gradom u svetu do preno mesec, dva dana, kod nas je to tako bilo non stop. Pa zar treba sad neko drugi dođi sa strane da radi tu, a da... Znate, mislim. Znači, ko se truje tu, ko živi tu, normalno bi trebao da ima neku prednost. Mislim, ja sam za to. To ste pravo, Bojane. Ja sam
pre 10 dana objavio taj video da sam analizirao prema mapi koja je Svetska agencija za zagađivanje vazduha dala i da je Srbija jedna od najzagađenija, u stvari najzagađenija država u Evropi. A zanimljivo, Lazarevac se spominje sa Šapcem, Valjevom, Kraljevom i ovim Borom kao gradovi gde je velika zagađenost. I 300 je opasno po život, taj koeficijent. A tada kad sam ja izmerio Lazarevac, te noći bilo 403. O da. Pa znate li, pazite ovo, moja majka živi u Lazarevcu, ja živim u jednom selu pored Lazarevca, u velikim naseljenima. Ja nekad prenoćim tamo kod majke. Ona otvara ujutru prozor i kaže, pa šta je ovo kao neka paljevina, kao da se nešto osjeća, ali tu u zadnje vreme, sad ne znam sad. Sad, pazite, kad si ti onda rekao na tvom portalu, kad sam gledao, da si merio tu zagađenost, da si upućen u to, onda sam shvatio da tu nešto nije u redu sa vazduhom. Pa i tamo su posekli drva, kao i Vesić što je posekao ovde po Beogradu. Posekli su drva i ja... Pa da, ne mogu da shvatim, čovječe, da nemaš zelenilo, baš tamo je briga za asfalt i to sve to lepo i te lampice što sjaje, pustite to ljude s tima, bre, niko to ne voli, bre. Mislim, dajte ljudi i prirodu, dajte nam vazduh, bre, šta je ovo? Mislim, ne mogu da shvatim da neko, mislim, kao neka deca, bre. Ajde da posečemo sad i stabla i ne znam, prave neke parkove čuda, samo neki beton, dosta više, aman. I betona i svega, mislim. Jo, po Beogradu, ludak, posečeš ti, mislim, koliko treba vremena da jedno drvo da izraste, da bude, ja ne znam kako su to ljudi, šta je to. Znači, da bude nekada, šta vam smeta, ali treba, je li bolje ovako stati, što ne možemo da dišemo kao ljudi. I onda mi pominje neku koronu. Ma daj bre korona, pusti koronu, čoveče. Pa ti imaš vazduh zagađen ovde. Katastrofa je. Znači, on u Lazarevcu su posekli drveće i jako zna da je kakav je vas... Pa nisu svuda, ali ono što sam ja znao... Nego, ajdi Bojanem, jel vi razgovarate sa tim ljudima? Oni isto dišu taj vazduh koji su... Ti ljudi koji su posekli to drvo, ti srne su... Šta oni kažu? Njihova deca žive u tom mestu, kako... Pa gledajte, sad ću da vam ovo jasnim. Ja, malo su to nezreli ljudi. I, kako da kažem, ne nezreli, nego neodgovorni. Ja, posle prvog nastupa kod vas, pravo da vam kažem, niko mi se od tih SNS-a i ne obraća. I ne treba, i bolje da me ne provocira. Mislim, da me ne nerviraju sad. Mislim, jer oni nemaju, pazite, oni nemaju nikakvu ideologiju, ni ništa. Ta stranka. Nego jednostavno sad oni će da pričaju, da mi pričaju. Evo prost primjer. Ja sam se bio učlanio u SNS prvo, pre nego što je Nikolić postao predsednik. Znači dok je bila opozicija? Jeste. I sa jednim svojim prijateljem, koji je inače ovako dobar čovek i školski smo, drugovi smo detinjstva svog, i sad sam vidio kako on žive, pa malo mi je bilo čudno da on nikad čovjek nije u političku, nije u stranku ušao, sad je bapno tu, znaš, i daleko je dogurao. I on je ovako čovjek i lakoveran i sve, ne znam što mu uopšte trebala, uopšte, politika. Znate, to je čovjek koji ima i privatno zarađuje i sve lepo radi. Vi ste jednom to razgovarali, ja sam njemu rekao, slušaj, ajde da slučaniš meni, ajde, ja sam bio politički aktivan, bio sam... predsednik mesnog odbora Demokratske stranke Srbije, tada u Revocima i to sve. I oni su novali, ajde, učlanit ću se. Dobro, rekao, slučaj, rekao, učlanit ću se, nisam teo da slučajam, ali rekao, ajde. Tada mi se učinilo da je, recimo, jer ja te radikale ranije nisam nikada glasao, nisam, ne znam, uvek je bila neka opcija, znate, ono, ali sam mislio da se izdvojilo to neko, da se očistilo, da se izdvojilo i sad koliko sam u svojoj nekoj gluposti, naivnosti, ne znam ja sam. Ja sam mislio da su oni dobri izašli, a da su loši ostali u radikalima. Ispalo je obrnuto. Recimo, mene je Todorović malo nekako, kažem, nervirao, nego im bio antipatičan, recimo, sa nekim njegovim, ne znam što je on pričao, nego nekako taj način izgovora koji imao, pa ne, jednostavno, imate tako neke ili ne znam, tako neke ljude. Uglavnom, eto, ja sam mislio da je to tako. I rekao sam, ako Vučić krene da vodi politiku evropsku, a okrene leđa Kosovu, ja ću se i članim odmah to da znaš. I tako je i bilo.
I oni su tada naljutili na mene. E, onda sam počeo, stvarno sam bio... Jednom sam ih istarao iz dvorišta za glasanje, kad su došli me pitali za koga ćeo glasam. I dosta sam ih provocirao po nekim radio stanicama, u stvari portalima tada. Najviše na radiju 2M. Gdje sam se javljao uživo i govorio. I oni su vjerojatno to sve pratili i čekali su način da mi se osvete i uspeli su to na neki način, ali za mene to... Znate šta, ja mislim da... Počeo sam da pričam za tog mog prijatelja. Ja sam rekao, pa dobro, ali kako možeš, još i on iz odčestite, poznate familije, znate, kako možeš, rekao, razumeš, čače, ja sam nacionalista, ja volim najviše svoj narod, neću da, ne zanima me, ako je nešto van toga, razumeš, van tog nacionalnog nekog korpusa, znači, ako počne neka druga politika, pošto sam nešto kao predosjećao, ali nisam mogao, znate, ne možda verujete, pošto gledate, to su strašne neke montaže i snimci sa tim, ne znam, i ja, političarima i to, prosto vas nekako, ono. On kaže mi, pa znaš, ne možeš ti, ti moraš da gledaš sebe. I meni je tu sve bilo jasno. Kada mi je to rekao, ja sam na koji način razmišljam. Pa kako da gledam od sebe? Lupam primjer, ja ću biti neki faktor u stranci. I kao prijatelju ću tebi nešto da pomognem. Pa ću onda pomognem, možda sam dobar u tom smjeru. Ali možeš i ti celoj Srbiji da pomogneš, čovječe. Razumeš? Znači, ne možeš ti to što si ti dobar. Razumeš? A učlanio si se u pogrešnu stranku, ne pogrešnu, nego nazadnu, znači, totalna, pa ti više štete donosiš Srbiji time nego što ćeš ti moći oko sebe da nekima pomogneš. Znači, u tome se radi, ne možeš jednostavno, moraš da imaš principe, ne možeš da ideš sad ono, kažeš, pa bilo gde, pa nije važno, pa... To vodi nigde, to vodi u propast. Evo gde smo sad. Gde je sad Lazarevac, evo? U odnosu na pre, jel se pre bolje živjelo ili sad? Pa pre se normalno bolje živjelo, kako može? Eto, ali sve dobro primanje, šta je sad to? Pa ne možete, znate šta? Osim tih posjećenih drveća i... Pa znate šta, ne može to, kako kažete, dobra primanja. Ne mogu svi ni da rade u Kolubari, nemaju svi baš dobra primanja. Dosta kafića je, ja znam dosta ljudi, pošto se bavim muzikom i gde sam svirao po nekim lokalima. Znači, to je kuknjava i za pevanje. Znači, u glavnoj ulici u Lazarevcu imate kafiće gde je, recimo, zakup za mesec dana 1.000 i po evra, do 2, zavisi koliki je lokal, što to je u glavnoj ulici. I kad ste vi nekom ograničite da radi do 8 sati, bez muzike, bez isto, ili do 9, ne znam dok je sad, to bi trebali dođi, valjda imaju neko svoje udruženje i oni trebali dođi da se oglase. Neću ja protestovati za njih. Mislim, ja mogu da kažem to ovako, ali bi trebali... Mada su imali oni svoje proteste, ti ugostitelji i to. Ali to je propast. A druga stvar, to što se tiče, kažeš, jedan sloj ljudi ima para, neki rad u klubu, pa ne može, tako i u Srbiji. Ali najgore je što to sad u Srbiji je, recimo, svedeno na nekih 5% maksimalno, i to imaju koji, ono, a 95% nema. Pa ne može, ljudi, to je neodrživo, to ne može da jednostavno opstane. Doći će do nekog sloma, znači kad tad, revolucije, da kažem, ili pobune, ili... Ne, ali zanima me ovo, rekli ste, bivši pripadnik MUP-a je došao da... Kako je... I Šapca, zamislite, i Šapca. Nije bio niko bliži nego... Jel ga je to, koga je tu postavio, kako je, jel to policija je samo postavila tog čovjeka? Ne, njega je postavio direktor tadašnje Kolubare, Milorad Grčić. U stvari, direktor EPS-a, pardon. Zašto je njega dovukao iz Šapca i verovatno je neki mnogo dobar čovek koji tako ima neku, kako da kažem, dušu, ono kao, pa može tek tako da sečka, da secka, da govori, ajde, tebi otkaz, tebi otkaz, za najmanju sitnicu, jer verovatno je dobro plaćen da to radi tako. Da nema ni savesti, da nema ništa, da ne zna ako si dao čovjeku otkaz, gde će, kako će taj čovjek da živi, da li će moći da se nađe, ima porodicu, dao si mu otkaz za, ne znam, ja, ukroje, ne znam, 2 litra benzina, u stvari nafte ili šta, 3, 4, šta sad? I šta sad? Ajde da ga streljamo. Pa šta ćemo da radimo za ove? Pa ovi dobijaju za migrante, dobijaju 40.000 evra, dolara ili evra, ne znam, po migrantu. Šta treba njima da uradimo? A gde su te pare? Te pare nisu u budžetu. Pa šta sam onda dešao? 14 milijardi evra. Ukupno. A ti migranti, jedno ih u Bogovađi, mislim oko 5.000, znači njih u selu Vračević i Bogovađa. Bogovađa je na 10 km od Lazarevca. Mislim, nisam siguran koliko tačno, ali nije me nikad to zanimalo baš precizno.
tu ima manastir u Bogovađi i preko puta manastira je kasarna. Kasarna gdje je nekada bilo jedna u staroj Jugoslaviji, kako da kažem, jedno od najvećih skladišta municije, bojeve, naoružanja, svega. Tu je se iznosilo danima kada su bili ratovi, znači tu su kamioni i konvoji išli, znači samo. Sada imate tamo tu jednu kasarnu gdje imate možda jedno, ja ne znam, ima desetak vojnika, stražarkovi samo. Znači njih će ti migranti sutra, ako neko da neki znak. Izvinite, a u toj kasarni je se čuva još oružje? Pa ja mislim, pazite, mora da ima oružje sigurno. A da li ima, da li još uvek, to ne znam. To bi trebalo neko vojno lice da ko zna koji upućuje. Ali postoje vojnici koji su vojnom roku čuvaju tamo kasarnu. Da, da, da. Pa da, ali to je mali broj vojnika. Da, ali to je znači oni nešto čuvaju. I tu su u blizini kamp migranata, tako. Da, pa baš tu. Znači, e sad, pazite, kakvi su to fanatici verski, vi to i sami znate. Vidjeli ste kako ona žena ponižena u Bogovađi, žena kome je nekome majka, sestra, supruga, niko ne reaguje. Vidite onu, ne znam ja, ove žene u crnom, Sonja Biserko i one, kako poturaju neke lažne snimke na YouTube, kako su neki upali u kuću pa tukli neke migrante tamo, ne znam ja, budalaštine, da bi udarili neku kontru sad onome što se dešava. Ama žena je, ljudi u svojoj državi napadnuta, primorana da poljubi neku krpetinu za neki sektaški obred i niko to sad ćemo, ajde, jadni migranti. Znate šta, ja bih sve te koji kažu da su migranti jadni, ti koji su došli, to sve, stavio bih lepo jedan autobus. I ove babetine u crnom, i Sonju Lih, Sonju Biserko, ona isto za one euroatlantske integracije, svi u jedan autobus i pravu Bogovađu da kampuju jednovremeno mjesec dana. Pa neka onda njima objasne oni tamo euroatlantske integracije, neka im objasne sve šta treba da im objasne. Neka se dogovore sa tim finim, jadnim ljudima koji su došli 5000 km. Pazite, naše izbjeglice su Srbi iz Hrvatske, iz Bosne, begali su kod nas u svoj neki, kako da kažem, ambijent gdje je pravoslavna zemlja. Ne, ovi su jadni izbjeglice, a to su sve dečaci, ja sam to posmatrao. Od 20 do 30 godina spremni za rat, obučeni, što će to nama? I jedna stvar još, ja ću ovo sada kažem, da li će me neko pogrešno shvatiti, ja ne znam. Ja nisam rasista, ne mrzim druge rase, ne smatram da je moja rasa bela iznad drugih rasa, ali nisam za neko rasno mešanje. Jer smatram da je Bog hteo da budemo svi iste boje kože, onda bi bili svi, ne bi bili beli, jedni žuti, jedni crni i to sve. Znači, Vučić prima milion migranata u Srbiju, milion u ulicnu zemljicu, milion ljudi. Što će to nama, ljudi? Što će to nama? Mi sad trenutno nemamo toliko, postoji potencijal da dobijemo zbog nekih sporazuma koji se nam otkrivaju. Sad trenutno imamo 10 do 20.000. Nego mene zanima kakva situacija je kad već osim tog, ne znam se u Bogovađu pričati, ali je li su oni prisutni u gradu u Lazarevcu? Kako nisu? Pa ja sam skoro imao slučaj kad sam išao za Beograd nešto i to sam žurio, bila je vrućina, to je bilo letos. Sad oni su u grupama po 20-ak. Hoće da uđu u ovoj stanici u Lazarevcu, na glavnoj stanici, hoće da uđu u autobus. Vozač beogradskog autobusa kaže, ne može, nema, zvaću miliciju, neću da vas pustim. I ovaj jedan stoji i uporno hoće i hoće, pa prođe, pa vozač kaže, alo, zvaću, on se vrati i se tako prođe. Zašto vozač neće da ih puste, boji se za sigurno? Ja mislim da nema ni po zakonu pravo da ih puste. Oni hoće bez karte da putuju. A, bez karte hoće. Oni hoće i bez karte, a ovaj druga stvar, ja mislim, i da je kažnjivo, ne možete vi sad, ljudi su robijali zbog toga. Plaćali kazne, ako vi strpate u kombi, recimo, 10-20 milijanata i vozite ih u Vojvodinu, tamo gdje beše u... Da, da, u Kikindi, nije ne bilo. Ne znam, mislim da, mada je se to tajnim nekim autobusima i vozilo, bilo je toga svega. Kad nije bilo prevoza magistralom, autobusi su vozili imigrante. Zbog korone, kad je onda bilo zatvoreno, prvom talasonom. I kažem, to je tako bilo, tih 20-ak. Onda,
I što je bilo na kraju nekako, prosa? Pa nekako smo uspeli da krenemo. Ja krenem za Beograd i sam je ona vrućina. Sad oko mene nema ni mlađih nekih ljudi, ni ljudi moje generacije. Nego jedan čiča tu i tu je jedna devojka koja provocira, ajde beži, ajde ovo, ono, znaš, a sad ja znam i njihov odnos prema devojkama. Oni dobacuju devojkama, oni svašta, našim devojkama, mislim. Ali znam kako... Pa isto, oni se slobodnije ponašaju nego mi u Lazarevcu. A ne znam kako da vam to sad objasnim. Bezobraznije, kako da kažem, dobacuju tu devojkama nešto, šalju neke poljupce, ono, znaš. To nije Znate, ako je neko jadan i pobegao iz neke muke i bedene, ponaša se tako. I onda smo na drugoj stanici opet, još 20 migranata. Hoćemo i nema pare, hoće Beograd, nema pare, hoće da ide. Kao čovjek ne može, i on se tu sad raspravlja, a 20 njih stoji dok taj jedan pregovara. Koji je vjerojatno naučio samo te reči, nemam pare, a hoću nešto. I ja sam ćutao, tu dok nisam, onda sam pukao, jedan dečko je sedao pored mene, ja sam ustao. Ja sam njemu svašta rekao, ja sam se toliko iznervirao, ja sam u njima video ja sam bio i na ratištu i... Znate, ja to vama sad ne mogu da objasnim. Ja sam nešto, znači, to je takav neki bezobrazluk da ja... Oni bukvalno baš ih briga, bre. Što ti stoji autobus, čekam čoveče. Ja sam njemu svašta, i u stvari njima svima, i koji su bili napolju, i sve živo, ja sam pukao. Toliko sam se iznervirao da kad sam se posle smirio, mislio sam da sam sanjao. Koliko sam pukao, jer odavno nisam toliko bio... I kako se sve završio? Znate, u mojoj državi, u mojoj zemlji, moje selo, cela Šumadija, u stvari, cela Srbija. Ja tako razmišljam, kao što govori pesma Miroslav Ilić. Pa to se završilo tako što je on izašao, inače ne znam šta bi bilo. Verovatno bi svašta bilo, ne. Jer je on pobegao, izašao napolje, mi smo krenuli, rekao, majstor, izvini, molim te, ali kreni. Znači, ne. Situacija. Mislim, to je meni, ja ne mogu da shvatim da... Jer se narod žalio, jer nešto se pokušavali po tom pitanju. Pa žalio se, pa znate da su, ja znam, oni su te izbjeglice... Koje godine je to bilo, kada je, bilo je to na Gen televiziji, nekoj lokalnoj televiziji u Lazarevcu, kada se narod iz Vračevića, jednog manjeg sela, pobunio. Nisu smeli da šalju decu u školu. Mora da ih prate, mora da to... Kome su se zeznuli pa su mu dali kuću nekom od tih migranata, dali im recimo da prenoćio, oni su napravili propast tu, haos napravili. Malte ne palili vatru na sed sobe ili ne znam, znači to katastrofa. Znači, ti fini ljudi, ne znam, nija, svaka čast, ali po meni je najpametniji političar evropski je Orban. Po meni. Za mene je Orban najbolji političar. On brine za svoju naciju, on brine za svoj narod i to je to. Nema šta ti, migrant. Jel, ko će Nemačka te? Pa idi, brate, idi kako znaš. Ne zanima me, ne možeš uvijek. Hoćeš da ideš u Evropsku uniju, Nemačku, ma idi da hoćeš. Ako te Angela Merkel prima... Izvoli. Sad mi zanima, pošto imamo i situaciju ovu sa pandemijom korone, nažalost, takva je kakva je. Je li imate neke informacije kako su radnici radili, su dobijali sredstvo za zaštitu? Ma, da vam kažem nešto. Kako je tamo u tom smislu situacija? Pa to je nemogu, neizvodljivo je tamo. Ne možete vi da radite sa maskom te poslove. Pazite, dosta ljudi je obolelo i preživelo je tu koronu i tamo i... Mislim, preživelo, mislim, prebolelo, ono... Ali ljudi rade, a donosite masku vi sad. Pa to je... Ko poznaje malo tamo... Znate, teško je malo ljudima objasniti kako je tamo, recimo, ko nije nikada dolazio, nema predstavu kako izgleda ove radionice, gde su trake, kako što. Kako ćete vi sada, zamislite vi varioc koji treba da stavi svoju masku za varioce, pa treba da obuče, ne znam, pa da stavi još tu masku, a napravi 40 stepeni u plusu, lupam primjer. Pa to je čovjek, to je katastrofa, to nema šanse to da... Mislim, i to nigde na kopu niko, niti nosi masku, niti šta. Mislim, ne može jednostavno. Kako ćeš da radite, pa to je...
Mislim, ne, nisu to poslovi gde ćemo mi sad da sedimo i gde ćemo polako nešto, ne treba se zapinjati. To su, kako da kažem, teški poslovi. To i morate da zaprete, treba vam i daha, treba vam i svega. Kako ćete nositi masku i mislim, to je... A kako je inače situacija kad je u pitanju korona u Lazarecu? Pa kako, kao i suda, ovaj... Kako ti... ljudi, evo, pitam vas, evo, u starom gradu gde trenutno živimo, uglavnom ljudi, pa, ne, baš ne nose mnogo maske, ali nose, nije tako retko da se vidi i gledaju da ipak neku distancu vode. Dok, evo, kad sam im uglešen u tom kuću, oni žive kao da i ne postoje. I zanimljivo imaju pa ja živim korona. Kao, postoji, zato što smatram, ako treba da je preležim, neka je preležim, ako preživim, neka preživim, ali ja da živim u strahu, stalnom, to je možda i gore od smrti, znate. Živeti u stalnom, nekom je jao, pa što mi ljudi, ovaj, šta sad? Možda je, recimo, gore od smrti živeti neki beznadežan život, znate. Šta sad, nositi masu? Pa dobro, ne znam. Ko se plaši, imate uvek ljudi, neki se plaše, neki se ne plaše, ne, to je verovatno svuda tako. Ali ne podnosim one koji, recimo, nose maske i onda kao, što ti ne nosiš, kako ti, ili recimo, to ne podnosim, nikako. Ili recimo što se vakcine tiče, meni vakcinu mogu da daju samo kad umrem. Živo mi je neće dati. Zašto ste pa zato, pa protiv skeptičan? Sam, pa skeptičan sam zato što je se o tim vakcinama pričalo možda i decenijama unazad. Da će to biti jedna velika prevara, velika obmana. Pričalo se o žigu zveri, ali da ne uzimamo sad taj neki verski, ajde, da odbacimo to. Nego jednostavno, mislim, ono, sumnje, dosta doktora je pričalo da ta vakcina ne može za kratko vreme ni da bude kvalitetna. Ne verujem, iskreno ne verujem. Ne verujem našem zdravstvu, bre. Ali imamo na čelu zdravstva imamo čovjeka koga zovu smrt. Doktor smrt. Pa kako ja da verujem, bre? A mislim, ministar vojni nešto slina je. Pa gde smo mi došli? Šta je ovo? Vulin? Šta je ovo? Ovo je neki Mickey Mouse, neka država. Šta je ovo? Pa to nas neko zeza, ovaj... U zdrav mozak, eto, da si jedin. Što čemu se radi? Pa ovo je, bre, da li je ludnica otkućena, što bi rekao Đorđe Balaševića, šta je? Koga inače ne cenim, ali dobro, to mu je pametno bilo. Mislim, to su neke stvari, a... Prosto, a ja govorim ovo što običan narod priča među sebe. Ne. Možda to neće da neko kaže, ne znam, javno da izjasno. To je ono što narod misli. Kao što je isto po tom nekom rasnom pitanju. 99% Srba razmišlja ovako kao ja. Će vam reći, ne želim, ne bih želio da mi sin soženi sa nekom crnkinjom, sa nekom cigancicom, ili ne bih želio da mi se ćerka odje. Kao što i oni isto tako verovatno imaju između sebe, ne žele da za nekog tamo drugog. Znači, nije to sad neka mržnja. Ja sam odrastao sa ciganima i družio se sa tim narodom. I dan danas poznajem neke mnogo dobre ljude, cigane i sve. Ali smatram da nisam za neko mešanje rasno. Smatram da to nije dobro. Smatram da treba da postoje sve rase. Znači, treba da postoje i bela, i žuta, i ovako. A ne ono sad, ne znam, neko globalno selo, tipa, ajmo sad sva. Ja, recimo, crnca u narodnoj nošnji, kako igramo ravac, ne mogu da zamislim. Evo, narode, vi mi recite, ako mislite da je to sad, i sad ćemo mi da se izmešamo, da budemo neki, ne znam, ono, tipa, polutani, ne znam, nije, to meni, ja nemam tu sliku, a znam da ni drugi... A dobro, ali uživate u bluesu, na primjer, i jazzu? Ne, to je drugi, ne, da, naravno, naravno. A kažete, ne možete u Moravcu, zašto ne bi crnac imao na igra? Pa ne, ojte, pa tradicionalno, znači, zna se kako je to. A dobro, nemam ja ništa, ali da li bi to bilo smešno? Kako bi, dobro, a zar nije može crncu smešno kad mi uživamo u bluzu i džezu? Ali ne možete to. To je neka muzika koja nije pristekla iz naroda. Znate, narodno kolo koje je, recimo, to je nastajalo stotinama godina unazad. Znate. Dobro. Recimo, neko doda, verovatno, ja pretpostavljam da je tako, nisam kompozitor, ali pretpostavljam da je tako. Da sada neko doda nešto, neko doda nešto od sebe, pa to generacijama se prenosi, pa ovaj kaže, sad bi ubacio nešto novo i to, znate. Ali zna se ko su tu ljudi bili, kakvi su tu ljudi radili.
Pazite, ne ponižavam ni jednu rasu, opet ne, kažem, dobro, ali svako treba da ima svoje, znate. Ovi treba dobro da budu ovo, ovi treba da... Ali pazite, Crnci su imislili džez, ali ja mislim da to u Americi krenuo džez, kao džez, ili da, recimo blues. Ali ovaj, tamo iz njihovih izvornih matičnih država, dakle su došli, to su neke drugačije, sigurno narodne, jel tako, njihove? Da, drugačije su. I kako bi sad bilo da Belac stavi, ne znam, nija u nekom tamo njihovom plemenu, obuče, ne znam, ono, igra te njihove igre. Mislim, vjerojatno bi to njima bilo jadno, smešno, bilo bi im zabavno malo, ali... Znate, ali nije... Ja sam ipak za slobodu volje da se čoveku da... Jeste, ne, naravno, naravno. Dobro, ja razumijem ovo što kažete, bilo bi glupo da Bantu Crnci sad, kao Bantu Crnci svi igraju kolo, a da mi igramo njihov neki ples. Ne, ja ali nisam... Ali ne vidim problem da je ja kao pojedinac igram crnački ples ili da neki Crnci... Pa dobro, naravno, mi možemo da se zezamo i sve to, ali... Znate, ja kad vidim našega čoveka u narodnoj nošnji i starih se, meni je srce ovoliko, kako da vam kažem. No, ajde, slažem se sa... Ja nisam rekao da treba neke drakonske sad mere, ne znam, nija, tamo vam posla, nego ja sam samo iznosim svoje mišljenje, a znam, za koje znam, da je 90, bar 90% ljudi u Srbiji isto tako razmišlja. Nego neće javno da kaže, hoće neko da ih proglasi rasistom, fašistom, ovim... A kako to tumačite da u Srbiji običan, eto, čovjek, pogotovo van velikih gradova, ima jedno mišljenje privatno, a za drugo mišljenje, a drugo ima mišljenje javno, u smislu javno, za drugu politiku, ajde, glasa, drugog političara. Znači, eto, ima, javno će da kaže, takav odnos ima prema, i to što kažete, znam da je većina, prema drugoj rasi ili drugoj naciji, ali će, na primjer, da glasi za stranku na čijoj čelu vlade, koje daje vladu na čije čelu Ana Brnabić, koja je sve ono što je suprotno... A ja prosto ne mogu da verujem da su oni... Prvo, ne verujem da su dobili ovoliko glasova na zadnjim izborima. Kako je bilo stanje u Lazarevcu za vreme izbora? Je li bojkot uspio? Pa, pretpostavljam kao i svuda. Pa, ne znam... Ne znam kako, pa znate šta, nisam se nešto... Pazite, ja sam bojkotovao izbore, ali ne zbog toga što mi je to rekao, ne znam, nija... Dragan Đilas ili Boško Bradović ili ne znam neko drugo. Jednostavno nisam teo da izlazim više, nemam koga da glasam. A nemam više ni poverenja u sistem koji se bavi tim ove. Nemam, pazite, za sve te evropske stranke koji su, ne znam, orijentisani tako da ono kao... Evo, Dragan Đilas je bio ovde, evo, on je rekao da je za Evropsku uniju, ti si Dejane rekao da nisi, ali dobro, možemo da razgovaramo. Pa ja mogu da razgovaram, recimo, sa takvim ljudima. Nije to problem. Mada ja stvarno ne znam ljude koji su u mom okruženju, koji su za Europsku uniju. Više, ja garantujem da kad bi se pošten referendum raspisao, da tu ne bi bilo ni... Pa ne znam da bi bilo 20%. Garantujem. Slažem se. Ne verujem da bi bilo 20%. Ali dobro. Ali ja bi sve te neke evropski nastrojene ljude, kako ih eurofanatike, kako bi zovu, pitao samo jednu stvar, kao i gospodina Đilasa. U redu, vi ste za Evropsku uniju. Nekad sam ja mislio, nisam obraćao mnogo pažnje na to, ali mislio sam, ajde, ako ćemo da uđemo, nisam... Međutim, šta se dešava? Pa mi te kasnije saznajemo da su nama postavljani neki uslovi da mi ulazimo u tu Evropsku uniju. Da moramo da se odreknemo Kosova da bi ušli u Evropsku uniju. To nama niko nije rekao. E sad, ja bi eto, postavljam gospodinu Draganu Đilasu pitanje, neka odgovori šta još treba da uradimo da bi ušli u tu Evropsku uniju. Ako ćemo ja... Ne, ali zašto postavljam Đilasu koja je opozicija? Mene ne zanima ono što ne bi smo Vučić... Pa za mene on i nije neka opozicija. Za njega je u opoziciju, za tako, za njegov rejting opozicije zaslužen Vučić. I njegova stranka SNS, kad kažem Vučić, mislim na tu, na te oko njega sve koji su... Jer oni stalno, Đilas, ma kakav Đilas, bre, kakav Đilas, bre. Kakav će, pa mi nemamo opoziciju, mi imamo ljude pametne ovde. Mi imamo profesora Milana Brdara, imamo Bijanu Đorović, imamo i produhovne ljude kao što je monah Antonije. Imamo dosta pametnih ljudi koje sam gledao na internetu, koji nema šanse da dođu. Dragan Petrović, čovjek koji ima 3 doktorata, ili tako već? 2 doktorata. Pazite, on nikom ne treba u vladi. Njegovo mišljenje nije važno za naše ministarstvo, za nikoga, ne znam. Za te pametne ljude nema mesta. Tamo, za te poštene ljude koji su pametni. Pa jedna je stvar biti lukav i pokvaren, a druga je stvar biti pametan i pošten čovjek, znači, koji će da nešto može da doprinese u ovoj državi. Ali pazite, imamo te pametne ljude koji bi trebali da budu,
ako ne bi mogli, da, ne mogu da vladaju, ali mogu da budu, da, da te posavetuju, da ti kaže ako si pametan, ne možeš se okružiti budalama i da kažeš oni će glasiti za mene, sad ću ja da vladam. Koji je to način, šta? Ne, ali meni zanima ovo, kako objašnjavaju ti ljudi koji imaju jedno mišljenje za javnost, a drugo privatno? Vi pitate, vi, evo ja vas koliko poznajem, vi ono što mislite, to kažete. Ne? Ja ovako pričam sa prijateljima, znate. A šta oni kažu, zašto imaju tako da... Pa ne, zašto su privatno, ali dobro, te koji su u vlastima ili koji su... Pa ne, ja ne... Zašto privatno su za... protiv EU, a javno podržavaju stranke koje su za EU. Pa znači šta, na nekom tom lokalnom nivou malo se priča o Europskoj uniji. Uglavnom, uglavnom ljudi, ali ne, oni moji prijatelji, oni su uglavnom svi protiv Europske unije i to. Ne moramo Europske unije. Bliski prijatelji. Ajde, Ani Brnabić. Ja pretpostavljam da većina glasača SNS ne voli što Ani. A ne, sada ću samo da... Da ti postavim jedno pitanje. Šta misliš, recimo, pošto si mi sad pitao, si me za šta, kako oni sada, recimo, protiv gej lobija su, protiv ovog, a glasaju, recimo, zbog neke, pa iskoristi glasaju, i zbog još jedne stvari, zbog ucene. Dosta njih, pazite, koje sam poznavao i koji su u SNS-u, i garantujem da bi napustili taj SNS, oni ne smeju više to da urade. Misli da bi sad neki bivši gradonačelnik ili bivši, ne znam, funkcioner Srpske napredne stranke, sme da se iščlani sad iz ove te stranke i da odi da kaže, ja sam dosta, nakupio se para, ono sad će da idem ili ne znam. Šta će mu se desiti ako to uradi? Pa, znači, šta će se desiti? Prvo, namestić, dobit će otkaz nekako, na neki način. Možemo, kako, ne znam ja, namestit će mu se, pa može svašta da se desi čoveku koji, pazite, oni rade po principu mafije. Znači, ne možeš ti sad s nama, ono, sad si s nama, kad ti trebaš nama, sad ćeš ti da napustiš to, da izađeš, pa ne može. Znate, to tako ide. Stvarno, on ima 700.000 nekih tamo, mislim, kao, ne znam, ovih članova. Koji crnih 700.000? Pa sada ovdje u opoziciju, ako bi imali više od 1.000, to, nama reći, to oni najbolji, ma i to, ma ništa, no. Koji crnih 700.000? Prvo, Srbija i Srbin tradicionalno, ja pričam, mene zanima srpski narod, pošto svako ima svoje predstavnike ovdje. Ne znam, svaka manjina ima svoju neke predstavnike. Ja predstavljam svoj srpski narod, kad razgovaram. Nisam, nemam svoju stranku, nemam ništa, ali pričam kao, da, kao običan Srbin, prosječan čovjek. Znači, sad sam i zaboravio šta sam da kažem. A ne, govorili ste da svaka nacionalna manjina ima svog predstavnika, da, a srpski narod... Jedino Srbi, jedino što imamo srpsko, to nam je Srpska akademija nauka koja vidimo da, eto, i ona nije kako treba, ljudi su protestovali. Crkva, a nek mi oprosti Bog i danas, na današnji dan, ali to je moje nekako najdublje razočaranje, ne najveće, ali nekako najbolnije, nekako, mislim da narod mnogo ima povjerenja u crkvu, ali zašto naši sveštenici ne govore ono što treba da govore, što je sveštenički posao, što je... Šta je treba da govori? Pa treba da, pa ne možeš, ne možete vi sada kažete, kao pokojni naš patrijarh, kaže za Anu Brnabić i to je od Boga. Pa to date kako je to odjeknulo kod običnog čoveka, kod običnih ljudi. Pa kako može da bude nešto od Boga? Nek mu je laka zemlja, patrijarhovi ne, ali tako nešto ne možete da kažete, čovječe. Kako može da bude od Boga? Od Boga, pazite, možete da kažete da je Božja promisao nešto da bude, recimo, ne znam, kuga, a ovo, pa ono, možete da kažete to je Bog poslao, ali nije od Boga, nije to nešto dobro. Neka me shvati kako god hoće. Ja nemam ništa protiv tih ljudi koji su bolesni, u tom nekom smislu, pa su, ne znam, ja, ili homoseksualci. Ali ne možete to uzimati kao nešto sad, kako da kažem, pazite, parada ponosa. Pazite, parada, pa šta, čime se ponosi? A u čemu? Pa mi je treba ja sad kao heteroseksualac da uzim neku sad kontra paradu, ne znam. O čemu se radi? A mislim, šta reći kad imate sada, samo ovo kad izgovorite naglas i sve će vam biti jasno. Kaže, nova normalnost. Šta je nova normalnost? Šta to znači? Da do sad nismo bili normalni, pa sad treba da postanemo, ili možda ima više nekih normalnosti. O čemu se tu radi? Šta je to nova normalnost? Pazite,
Pazite, sama red, nova normalna, pa šta je? Možda misle ono kao dete. Znači, djete. Si normalno ili nisi, nema sad ono, ne znam, neka nova, stara, velika, mala, normalna. Ajde da budem advokat, đavolje, možda misle, ono, kad si dete, na primjer, imaš jednu normalnost, pa postaneš stara Izraela osoba, pa imaš novu normalnost. Ma, znate šta, sve što dolazi sa zapada, ja ne vjerujem da Rajcima nikad poklone donose. Sve što dolazi sa zapada, sve te neke floskule njihove, nova normalnost, emancipacija žena. Meni će da priča neko koji je istrebio, ne znam, neki kažu 80 miliona Indijanaca, neki kažu i da je bilo i više na američkom kontinentu. I on sad meni govori da smo mi davali Šiptarima, znači, fakultete i škole na njihovom maternjem jeziku, on će mene da uči o ljudskim pravima, pazite. Oni, ili Germani, ili Anglosaksonci, sad će da uče nas, koji smo imali kraljeve i kraljice pre njih, kako se ponaša prema ženama i to. Ljudi, ajde pustite me toga, bre. Ko će meni, kakva nova, kakvo nametanje tih nekih novih, nekih, bilo kakvih šta? Meni je krivo što sam nosio farmerke godina, ako mi veruješ. Ba zbog toga što je to jedna, američki jedan brend i šta ja znam. A volili smo te Amerikance, što bi rekao profesor Brdar, ja strašno njega cenim i pratio sam dosta njegovih i nastupa, skoro sve, ne sve, ali do... voljeli smo te Amerikance, njihov način života, taj rock and roll, taj hippie pokret, to nešto što smo, verovali smo, dok nismo osjetili po svojoj glavi sa padom Berlinskog zida, šta su nam uradili, ja sam sve to preživeo, znači nisam dete od 15 godina, pa sam neko trebao da im prepričao. To, kažem, i to je jedno već, tu smo bili deca. Tu smo bili, mi kao narod smo bili djece, smo verovali i volili taj američki način života. Sad kad smo kod te nove normalnosti, ajde opet da se vratim na ekonomiju. Spremajući se za ovu emisiju, pročitao sam neku zanimljivu vest, a to je da je EPS potpisao ugovor sa kineskom firmom Power Construction Corporation of China za izgradnju termoelektrane Kolubara B. Sadni plan je da se izgrade kapacitete 350 MW do kraja 2021. godine, a da se novi blok priključi na mrežu 2024. godine. Da li je moguće da moraju Kinezi da grade i da mi ne možemo to da gradimo, da tako nešto... I sad me zanima, je li to ta nova normalnost kad je u pitanju? Da, mi ne možemo da gradimo ništa, ne možemo da imamo ni autoindustriju, ne možemo da imamo, kako sam čuo... Doktor Žujović kaže da i vodovodi su privatni. Da, nije laboratorija. Mi ne smo sposobni izgleda ni za šta. Pa kako smo pre toga mogli da imamo u Kragujevcu? Zato vas pitam za aerotermalno. Pa i za tu, šta postoji to, šta, nemamo stručnjake, jeli? Ma dajte bre, imamo stručnjake mi za sve. Nego nekom interesu da mi budemo robovi, da radimo u Juri za 200 evra u pelenama. Mislim da je to nekom interesu. I nekom interesu da proda EPS. Nekom interesu da termoelektrana Obilić na Kosovu da ode u albanske ruke, u ruke Albanije kao države. Otišla je, pa da znam da je otišla, ali to kažem isto kao što je interes nekome da sad, ne znam, pravi, nemamo mi stručnjake, ne možemo da imamo ništa naše, ništa ne može da bude državno, zašto? Ko nas to okupira, šta se tu dešava, kao da... To su budala... Kako vidite ovo što hoće da podele EPS u tri celine? Pa izgleda, oni usitnjavaju to zbog prodaje, verovatno. Jel to ima nekog razloga ovako, inače u sistemu da funkcije? A zašto bi bilo razloga? Evo sad ću da vam kažem, mi smo u sastavu Kolubare imali, to je jedna velika greška bila ondašnje vlasti, tada je bio, pa mislim, DSS ili DS na vlasti bio kada se to i dešavalo. U sastavu Kolubare su bile usluge, recimo čistačice i ovi portiri, ja mislim taj neki sektor. I oni su, pazite, imali su plate, recimo portir je imao platu kao tehničar, koja, recimo tehničari su imali manje plate od bravara zbog, ne znam, uslova rada i šta ti ja znam, jer su sedeli u kancelarijama i to sve. I onda je to portir imao negdje takvu platu, znači ono. I onda su rekli, sad ćemo mi da odvojimo... Usluge neće da rade samo za Kolubaru, nego ćemo da izađemo na tender, pa kad onda počnete da dobijate poslove, ima da bude para, ima da bude svega, ono. Šta se desilo? Oni su i dalje ostali u Kolubari.
rade za klub, mislim, klubari, gde će čovek, šta, gde će, na koji tender, gde će da radi, sad ti obezbeđenje, šta treba da ide, ne znam, ja, hoćeš ti, koje poslove ćeš ti da pogađaš, kad su ljudi vezani tu i uglavnom iz Lazarevca i sve žije. A šta se desilo s platama? Pa ne da su duplo manje, nego možda tri put su manje bilo. Eto, to se desilo. Zašto? Zato što imate, tada ste imali u sastavu EPS-a, u stvari Kolubare, imali ste te radnike koji su imali jednog direktora koji je bio, ne znam nija, on imao svoju sekretaricu i to sve, ne znam nija. Ali kad se još sepite kao sva firma, imate i tehničkog direktora, i ovog direktora, i ovo, i sve živo, i kad to sve treba poplaćati, te koji se nema, i ne znam nija šta, mislim, čista neka muljaža, znači opšte. Zašto je to uopšte? Zašto je uopšte usluge, zašto su odlazili iz Kolubare? Zašto Kolubare nije mogli imati svoje samo usluge? Šta je falilo tim ljudima? U stvari, u njima radnicima nije falilo ništa. Oni su znali dobro da su nagrabusili sa tim što su otišli iz Kolubare. I kao, eto, sad, i šta se sad dešava? Eto, zadnjih, koliko, 15-ak godina, oni, eto, rade za neku siću, za ovo. Šta onda treba da se desi? Pa da ovaj narod kaže, dosta je. Dosta da me pravite budalom. Pa narod je, problem je s ovim narodom. Zašto sam ja izašao ovo javno? Da bi bar onaj deo ljudi koji mene poznaje. Ljudi stvarno misle, pa ne može to meni da se desi. Znate, i gledaju te neka javna glasila u TV, pogotovo, kao da ih hipnotiše. Kao u smislu, pa to je tamo negde, znate, to je tamo negde, to ne može meni. A ja njima, evo sad kažem, na 10 kilometara od Lazarevca u selu Bogovađi imate 5000 migranata, recimo ne znam, neki su u okolini tu Bogovađa, ali uglavnom su tu, koji su izmatretirali jednu Srpkinju, da niko nije reagovao. Ne znam, ima li ta žena oca, majku, brata, šta se dešava. Ako ti ljudi, recimo, lupam primjera, zauzmu tu kasarnu, naoružaju se, oni su u Lazarevcu za nekih sat vremena. Hoću da kažem, rat u Hrvatskoj je počeo tako što su Hrvati uleteli u kasarne i ljudi, ovo nisu naivne stvari, mislim. A dobro, kažem zato... Šta treba da se desi? Pa ja stvarno... Ja mislim da možda je sad zima, ali možda naproleće će biti mnogo bolje, recimo. Jer će ljudi iznutrašnosti moći da dođu sad smrzavati se, dolaziti u Beograd. Malo je teško i otežano je. Ne govorim dolazak u Beograd sve, ali mislim da u svom mestu, zašto oni... Pa znate kako, svi nekog poznaju, manja mesta su... Ne, a zašto te tetkici domare nisu rekli svi, pa nećemo da radimo za te pare, što nas pravite budale? Pa zar postoji neko ko će da ih zamiri? Pa govorili su oni, ali između sebe nisu bili sinhronizovani i organizovani. To je to što vi imate... Kako da kažem, narod je obezglavljen u smislu, ti imaš neki sindikat koji bi to trebao da kaže, stani, ne može to. Kako da kaže taj sindikat kada je on prvi potkupljen, znate? Podmićen, potkupljen, prljav, nikak. Sindikat. I sad oni treba da zaštite te ljude. Da ne bi radili za te manje plate i da se bore za recimo osnovna prava radnika. To isto sindikalna borba jeste to. Ne da me šalješ ti, ne znam ja, kao, ne znam ovo što rade, kako se to bez dobro vezi, kako se zove, šajete, ne znam, na more, leti ovde, onde, rekreacije neke, i to je kao nešto za neke jeftine pare, i to ljudi se prima, eto se, pa nije sindikat, ne služi za to. Osnovna, kako se borba sindikata se odnosi na uslove rada, na platu, na primanje, to treba da radi sindikat. Mislim, ali kako ćete kad oni ne mogu, kad je njih vlast pritisla, ucenila, kupila, i to tako godinama ode, ovaj, dođe, onaj. Imate oni koji, ljude koji će sad da se kandiduju za sindikat samo da bi došli, da bi izbjegli posao, znate, ne isi na svom radnom mestu, nisi u sve radne jedinice, ne godeš tamo, baš te briga, sediš u toplom, ovo, ono, a primaš platu, zadužno si bodove i sve primaš tamo, znači, benefit. Dokle su onda spremni ljudi da ih gaze? Dokle će da čute? Mislim, to mene sad isto zanima. Kao neko ko se stalno bunio i koji nije dozvoljavao da gazi, evo i stvorio i Srbin info, tako. Dokle su spremni da ih neko matretira, ucenjuje, gazi, izbacuje s posla? Šta je sa time, na primjer, koji je dobio otkaz? On se nekako pobunio, jel on nije me zvao taj... Pa znate, imate jedan tip ljudi koji kada... I to se radi, znate. Čak sam ja imao jednu ponudu da onako, kako da kažem,
ne otvoreno, nego u ubijenoj formi. Ne. Da se učlanim ponovo u SNS, da budem aktivan, da odem, to kad sam im dalje učinio, što ćemo pričaš ti čovječ? Pa ja bi sam sebe, šta, o čemu pričaš ti? Razumem? E sad imate jedan ljudi koji će da uplaši, da ih uplaši na taj način, i oni će morati da bi ih vratili na posao ili da im ne bi dali otkaz. Oni vam daju prvo upozorenje pred otkaz i to sve. Da idu da mole tamo nekoga, da ne znam nija, ali taj će neko isto da ih ucijeni. Reći će, sad moraš da drukaš kolege, sad moraš da radiš ovo, moraš da radiš ono. Razumijete, jel nisi dobio otkaz kad smo teli da ti damo otkaz i to je to. Ja nisam ni bio svjestan koliko u stvari ima nekih špijuna po firmi kad sam ja radio. Kako mislite špijun, šta su radili? Pa u smislu da su ljudi u stranci. Dobro, kakve tajne vi kao običan radnik možete da sakrijete? Pa da vas neko špijuni? Pa kako ne možete? Pa znate li da je u radnoj jedinici gde ja sad, pre su bile kamere vizualno, sad imate kamere koje snimaju ton. Znači, oni hoće da zna šta vi pričate. Da li ste vi za vlast, da li ste protiv vlasti, za koga ste, šta radite? Kako ne znam. Kako nema o čemu da se pitaš. Ima da krije. Nekog zanima šta mi razmišljamo, šta hoćemo. A ko to sluša? Pa znate li da postoje ljudi kojima sam rekao, uzmi neko pogledaj moj snimak na Srbin Info. Kaže, ovo ja ne smijem ništa da se priča protiv Vučića da okrenu na YouTube. Rekao, kako to ima veze, daj, rekao da. Ljudi koji radi u firmi. Pa da, uplašeni su za svoje poslove. Ali mi ne možemo da ti šta, trpi, znaš, ja više ne mogu. Ali recimo, ima ljudi koji su u nekim situacijama, recimo, ne znam, nije, kad kažem, šta će čovjek ako radi sam u klubari i ima dvoje dece i on da otkaz, on više, on tamo u Lazarevcu više ne može da opstane tu, kako da kažem, ne može da, kakav će on biznis sada krene, privata, nikada se nije bavio tim biznis, kao što recimo ja, dobro, ja sam bavio se muzikom uporedo sa ovim poslom, a započeo sam se 91. godine. To je s 90. pa sam dva mjeseca radio, otišao u vojsku i gratište me zakariš tamo vamo, vratim, nisam bio godina, znači 91. ajde recimo. Ja nikad nisam radio ništa drugo osim, eto, muzike i to. A znam, ima ljude koji rade samo to, ne znaju drugo, kako, koji će on biznis sada krene. Ali što po meni opet nije razlog da se ljudi ne zgušnjavaju koji imaju, znate, te probleme. Znači da se, da se ujedinimo, brate, i da budemo, da znamo šta hoćemo. Znači, dosta mi je više. Znate, najgora je ona naša, to kad čujem, ja se naježim, kad mi kaže, snašao se. Kako se snašao? Pa šta te briga, čovjek se snašao, on je slučajni u stranku, što si ljubomoran? Pa je dobio mjesto šefa, pa nisam ljudi ljubomoran. Nego to ne može da ide tim putem. Znači, moraš za neke stvari, moraš da zaslužiš, ne možeš da slučajniš u stranku i da dovodiš ljude, ne znam, da glasaju, šta ti ja znam, da bi dobio, i to ne da bi dobio posao neki, nego da bi dobio posao šefovski neki koji, razumije, pa nismo mi ljudi samo, što se kaže, ne živi čovjek samo o hlebu i vodi. Nije, ne, pa valjda smo ljudi, čovječe. Pa ja ako nemam pravo da kažem šta hoću, onda, koji mi je to život? Pa, šta ime sa drugim pravima? Ako nemam pravo da kažem šta hoće. Ne da vređam, pazi, jedno je nešto izaći, ja nekog vređati, ne znam, upano. Kao što je tradi, recimo, koristi to svoje, recimo, Aca Lukas. Ne to, to je nešto sasvim drugo, ali ovako reći svoj stav neki, bilo kakav, a da ne budem sankcionisan zbog toga. U tome je poenta. Znate, sloboda, ja najviše volim slobodu. Što kaže jedan čovjek koji ga poznajem, mislim, to sam zapamtio, ne znam da li je to njegova misao ili, mada i meni to, isto moj moto. Kaže, ja ne znam kada i kako ću umreti, ali znam da ću umreti kao slobodan čovjek. Sviđam se. S time bih završio emisiju, jer bila je dosta gorka, ali ste dali jednu lepu optimističku poslovicu i poruku za kraj koju svakome preporučujem. To je najveće bogatstvo. Hvala, Deki. Hvala, Bojane, što ste bili opet tako iskreni, što se kao jedan glas naroda došli ovde da kažete svoje mišljenje. Pozivam i druge da dođu tako koji vi, da kažu kao običan čovek koji imaju muku i zašto. Evo, ja bih još samo da kažem da izvinjavam se onima koji smatruju da sam trebao još nešto da kažem.
Neka probaju, neka dođu ovdje u emisiju. Ja sam siguran da će ih neki sve ugostiti i primiti. Kogod ima neku muku, nešto što smatra da je nepravedno sankcionisan, osuđen, bilo kako nekad se javi, ja sam siguran da će ga neki ovaj saslušati. Toliko da je. Hvala, Bojan. Dragi gledaci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio Bojan Radovanović, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za Narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.